Samo jedno pitanje, škola. A za broj su dala? Evo. To je valjda ovaj jezik koji ide kao drugi jezik, je tako? Ona je učila englesko od prvog peta. Ovdje možete kao drugi da uzmete francuski kao prvog i ruski kao prvog. Mislim, engleski... Pa da, napišete engleski. Dobro, on se podrazumeva. On se podrazumeva, da. Broj telefona vaš i broj telefona učenika. Tu to nema.